Ja stalno volim te priče o Tesli, a i vi ste ovde imali jednu divnu priču o Nikoli Tesli i o elektricitetu, gde je on pisao pismo jednoj devojčici i opisao jedan njegov događaj iz detinjstva kada je bio... Sa mačkom. Jeste, kada je on kao dečak mazio mačka i odjedan put su sevnule varnice, opalile su ga po ručici i on je sav uzbuđen prišao ocu koji je bio veoma uman i veoma obrazovan čovek i pitao, tata, šta se ovo desilo? On mu je odmah odgovorio elektricitet. Da, da. Kada mu je pitao šta je to, on kaže, pa ne znam baš da ti objasnim. Onda je on pomislio, pa zar nije, da nije možda čitava planeta i priroda jedna velika mačka? Ako jeste, ko onda nju miluje? Ko je miluje po leđima, da. Da, mislim, Tesla je bio pesnik u stvari, to nema govora. I te njegove vizije pokazuju da je bio čovjek van našeg sveta, stvarno van sveta. Kad poredite recimo Pupina i Teslu, Pupin je bio veliki naučnik. Za njega su govorili Nobelovci koji su bili njegovi đaci na Kolumbija univerzitetu. Da kada izlazi iz sobe i zatvara vrata, kao da sunce izlazi za Pupina. On je imao tu specijalnu sposobnost da na vrlo poetski i lep način govori o teoriji koja je u fizici mnogo teža nego eksperiment. I on je bio, za razliku od Tesle, vrlo druželjubljiv čovjek sa Wilsonom, predsjednikom države, učestvovao u svim tim proslavama i drugim, dok je Tesla bio samotnjak. I možda ta njegova samotna crta je malo odbijala taj svet koji je pravio bankete, proslave, pa se na kraju pokazalo da su čak i učinili da Marconi, koji je od Tesle sve to znanje pokupio, boraveći u njegovoj laboratoriji, da prigrabi taj patent. I to je Amerika držala sve dok nije Tesla umro. Kad je Tesla umro, da bi stekli dobit na Teslinim patentima, proglasivši ga američkim državljanom, oni su ukinuli dažbine Markoniju, iako je on dobio Nobelovu nagradu, da bi dobili taj novac. Tako to pokazuje da se Tesla nije snašao u tom društvu. Ali kako bi se jedan takav genijus našao među tim profiterima i drugima? Pupin je bio socijalno inteligentniji, očigledno, a i za nevolju stao je na stranu Markonija. Kada su se vodile te debate, on je eksplicitno stao na stranu Markonija, što je malo ohladilo njihove odnose, ali na sreću pred smrt su se oni pomirili. Jer ga je zvao Pupin da dođe kod njega i oni su se... Tesla je došao, da. Jeste.